Dobro, Vojne, ako ti toliko smeta, ja ću da je bacim. Uopšte mi ne smeta, baš je lijepa. Opa, napredujemo. Ovo je prva rečenica koju si izgovorio od kad sam se vratila. Druga. Tačno druga, prva je bila gdje si dosad. I to još juče popodne. Onda kad sam krenula da ti objašnjam gde sam bila i šta sam radila, ti si naglo začutao, sve do sad. Mislim, ja vidim da si ti ljut i bilo bi pošteno da sad priznaš. Snježa, nijesam ljut. A, pa onda si uvređen nešto. Šta je to mene moglo da povrijedi? Pravi ti je čovek lepo objasnio, pitao te. Mislim, ti si se složio, šta sad to ima? Nema ništa, ništa. Jo, sinoć piliš u tu školjku. E pa sviđa mi se, nekako ne mogu oka da odvojim od nje. Ne znam je li ovo neki znak, simbol, šta je? Kakav simbol? Čovek nam je jednostavno poklonio školjku, šta? Nije nama, nego tebi. Pa dobro, meni, tebi, nama. Kakve ima veze? Si stvarno ne razumem, u čemu je razlika? Da je to neki simbol, da je to neki tajni znak, pa ne bi ja to tebi pokazala. Uf. Pa teško bi sakrila u ritmu školjku. Pa zašto bi sakrivala? Stvarno ne razumem o čemu pričaš. Rale nam je jednostavno dao tu školjku, rekao je da sutra rano ujutru isprobljava i neka nas ta školjka u Beogradu podsjeća na šum Bokejskog mora. Ja, da? Sad sam se naježio tolike romantike. Uši otpadaju od te trule romantike. A šta si ti njemu poklonila? Ništa mu nisam poklonila. Mislim, samo sam mu se zahvalila u moje i u tvoje ime. Bo dobro, u moje baš i nijesi morala. Ma nijesi ni imala. Vidim, ti si čoveče ljubomoran. I to si ljubomoran na jedan primitivan i nedozreo način. E, ja nijesam ljubomoran, nego ovo nijesam očekivao. Ja? A šta to nisi očekivao? Nijesam očekivao da ćeš to sad da mi prijediš, Snježana. Sad, dok se ođe s dušom i sa životom razdvaja. Dok sam poljuljan iz temelja. Ja da sam u top formi, da sam fit, ma ne bi dao 5 para za to, ne bi obratio pažnju. Ljudi do sada jedni drugi. Učinim se da im je s nekim drugim bolje, ljepše. Ja da, e pa lepo, ako sam ja tebi dosadila, znaš ti meni nisi. I ako sad pokušavaš da nađeš neki povod, znaš, da bi mi neke stvari saopštio, ja moram da ti kažem da ti je povod loš. Rale je fini čovek, gospodin, džentlmen, nije mu palo na pamet ništa nedolično. Rale, tu nije, a tebi? Molim? Pa ako samo može da ti padne na pamet tako nešto, pa zaista nas dvoje nemamo šta da tražimo zajedno. Meni da padne na pamet, meni! Dobro, Snježana, mislim, more je, talasi, ljuljuškanja, barka, pa sami na pučini, pa samo idiotu ne bi palo pamet. E pa dobro, onda sam ja idiot. Nijesi ti, nego sam ja. Ja sam idiot. Ja, što sam dobar ko lijep, što sam evropski čovjek širokih shvatanja, a dobar je magarcu brat, a evropskih shvatanja nema ni u Evropi. Čoveče, Vojne, pa... Ma nema Vojne, nema čovječe, nema Vojne. Šta tu mi pričaš? Pa hoću samo da ti kažem da si ti ustao. Ma nego šta sam nego ustao, pa nego šta... Pa znam, ali onako lako, bez bola. Pa stvarno, a? I ne boli me ništa. Opa, da sam ja znala da će to tebe da ozdravi. Opa, ja sam odavno mogla da ti organizujem tako neki ljubomorni izlet, znaš. Mi smo mogli da potežemo čak do ovde. Nije, Snježana, nego te pušti u leđa, a uvati te duša. Slušaj, Jelena, da je meni do šale, ja bih rekao, ajmo, Jelena, se šalim. Ali uopšte mi nije do šale. Ma ne šalim se, aco, Alek je otišao po dušku, Mila ih čeka tamo, pa i ti si trebao da budeš tamo, šta ti je, nešto se zeznuo? Ma šta sam se zeznuo, sam ja trebao dođe s Mirije ovde mojim kolima, pokupim Aleka, idemo po dušku i sve tako redu. Pa otkud znam, oni su otišli pre sat vremena, imaju let u 9:15. Što bre u 9:15? U 10:15. Evo imam kartu, pa lepo piše, u 10:15, evo. Mogu da pogledam ja to? Evo. Pa piše, aco, u 10:15 piše. Pa sve su oni to meni ispalili, ja tačno znam. Sve su oni to meni smestili. Ja uopšte ne znam o čemu se radi, ali ja ću da saznam. Samo što ovde piše da je vreme sletanja 10:15. Šta vreme sletanja? Pa avion da bi sletao mora prvo da poleti. A gde tu piše vreme poletanja? Evo ovde piše, vidiš? Gde?
Vi stvarno, bre, majku, pa čekaj, bre, ne može to tako. Pa šta on ima da pišu vreme sletanja, a vreme poletanja, ko se u dubi možda vidi, ko se u dubi ne možda vidi. I ja ću da se žalim. Ma da, ja samo ćeš da se izblamiraš, šta ti? Pa što ima da pišu vreme sletanja? A šta ako ne sleti u to vreme? Hoće da mi vrate pare? Hoće... Dobro, izvini. I šta od treba, čitam ovu kartu kao naučni rad. Da se udubljavam i da... Ma, to su sve mangupska posla. E, Aco, ajde ti idi i pitaj da ti zamene kartu za sledeći let. Ma ja ću da se žalim kod onog ministra za aerodrome, onaj... I naš... samo ćeš da se izblamiraš, ništa više. Što me Duška nije zvala na vreme? Pa otkud ja znam što te... Zašto me Alek nije zvao? Alek te je zvao sigurno, verovatno nisi čuo telefon. Ja nisam čuo. Pa ja, bre, u mobilnom imam ceo simfonijski orkestar kad zazvoni svi kerovi laju u komšiluku. Aj, pogledaj, verovatno imaš propušten poziv. Ma nemam ni sliku, evo, nemam ni ton, evo. Evo, pokvare, evo, pokvare, novcijat mobilni pa pokvare. Mogu ja da pogledam, daj mi da pogledam. Ali ja ću da odem u prodavnicu pa da vide kome će da prodaju feler telefone. Neće ni jedan da prodaju. Oni meni da unište ceo moj život i moje najvažnije putovanje. Kad zazvoni, ma ima pogrebno da im zazvoni. Aco, ej, šta? Jel vidiš da radi telefon? Zaboravio si da ga uključiš. Pa ne mogu da verujem. Gde radiš? A gde radi? Vidi, stvarno radi. E, sad ću sam sebe da pojedem. Slušaj, pre nego što sam sebe pojedeš, bolje bi ti bilo da ti zamene ljudi kartu i da letiš tamo. Kako si se zaljubio, čoveče, ne mogu da verujem. Nisi mogu da nađeš kad letiš, zaboravio si telefon da uključiš, mnogo si se spetljao, Aco. Ma nije to, Jelena. Nego šta je? Ma... Dobro, tebi mogu da kažem, ali pošto smo bili zajedno... Ne, nismo ti ja bili zajedno, ali možeš da mi kažeš. Jeco, totalno sam se ucvikao. Od čega? Nećeš da mi veruješ. Ma verovat ću ti. Od aviona, bre. Mislio sam da nikad neću da letim avionom. I evo, pogodilo se, sad moram. I šta sad da radim? I rekao sam, Aco, nemoj, bre, da si puvanjak. I nemoj da svi misle da si se ucvikao. Mislio, sve sam tako mislio. Da se ne obrukaš, da ne pokažeš slabost. I šta je sad da radim? Gde da sedem? Gde da nađem? Gde sam da sednem u avion sad? Mislio sam zajedno, pa i nekako držimo se za ruke, popijemo nešto, a gde sad prvi put em sam? Jo, Aco, to je časkom, čoveče, pa nema ti ništa udobnije od aviona. Ma ja znam, bre, sve to je Jelena, ali visoko, bre. Slušaj, aj bre ti sa mnom. Aj sa mnom, ja ću sve da isfinansiram. Ne, samo da mi držiš strah. Tur, retur, dođeš dole malo, brčneš se, vratiš se nazad. Aj. Ne mogu, Aco. Bre, kakva si to, bre. Ajde. Ma ne mogu, stvarno, izvini, ali ne mogu, baš ne mogu. I šta je sad da radim? Šta je sad da radim? Visoko, bre, Jelena, ono, čoveku da je teo da leti, imao bi krila. Dobro, ajde, da te ne deranžiram više. Moja muka ne mora da je i tvoja. Ajde. Ajde. Ćao. I stalno me grize, Aco. Kako te grize, Aco? A ono, nije se javio, nije se pojavio. Ej, da se on nešto nije uvredio. Šta ti je štema da se vređa, aj? Ovako su počeli letnji dan i čovjek se sprema za poljske poslove, razumeš? Nemoj si bezobrazan. I znaš koliko on meni drag. Mislim, ništa loše nisam mislio. Deco! Ćemo mi nešto da radimo ovdje ili ćemo po ceo dan ovako da se gušterišemo? Pa evo, lepo smo počeli visinske pripreme, razumeš, na nula metara nadmorske visine. Da, ali treba da vidimo scenu i da osjetimo prostor. Šta ti je, čovječe, pa tek smo stigli, moram prvo da okrenem Kevu Ćaletar da se javi. E, super, ti si idi javi Kevi Ćaletu, a nas dve idemo da vidimo stage. Šta li ti radiš kad ništa ne radiš? Radim. E, ja odo za Beograd. Ja ne mogu da se koncentrišem. Eto, stalno mislim na Acu. Gotovo je. Pa zovi ga, čoveče, nemoj da smaraš više. I ako se ne javi, ja se stvarno pakujem i vraćam se. Ne mogu više. I to što kažeš. Aco! Aco, ej, ja sam. Jeste, pa gde si? Joj, čoveč, hoćeš da ja osedim pred nastup? Čuj,
ti, Duška, svi nas gledaju. Joj, kako? Čekaj, polako, šta sledanje, poletanje? Kako nisi pročitao? Pa dobro, uzmi sad sledeći let, pa... A nema, a jo, je, sezona je. Aha. Joj, nemaš ti pojma koliko ti meni nedostaješ. Ej, imam nešto da ti kažem. Jeste, nežno je. Nešto nežno i bezobrazno. Znaš šta, ja sve više sumnjam uspehove naše misije, pravno ti kažem. Polako, sad kad se čuli. Sad će ona se vrati u top formu. Nema greške. Jesi se ti javila kome već treba da se javiš? Niko ne čeka na moj poziv. To ti je loše. To ćemo morati da promenimo. Obavezno. Halo. Ej, ćao, Alek. Ste stigli? Kako je tamo? Super. E, vidi, dolazio je Aca. A? Pa ne znam, nešto se spetljao s kartom. Pa nešto je zakas... U stvari, nešto uplašio s aviona, pa... Da. Dobre, nemoj se smeješ sad. E, vidi, ajde javite mu se. I reci Duške da bude fina, molim te. Joj, divno je ovde, čoveče, divno. Ja tek sad vidim koliko ova kuća lepša bez vas. I da znaš da ću da se odmorim. Bože, Aleksandra, neću ništa da privodim. Kako to razgovaraš sa mnom? Ajde. Ajde, ljubi ćale, Pikeo. Ćao. Radit ćemo lagane vježbe za kičmeni stup u mineralnoj vodi koja izvire ođe u igalu i koja ima blagotvorno dejstvo. Dakle, ispružite se na površini i lagano, sasvim lagano, radit ćete pokrete nogama kao da vozite bicikl. Sa savijenim koljenima kako ne bi došlo do istezanja nerva. Idemo sasvim lagano. Nek vas voda drži. Šta je, Vojin? Šta je sad ovo? Probao sam da mogu. Boli. Zato sam ti stavio ovu grupu prekore. Boli me jako. Jeli, šta je s ovim djevojkama? Nijesu voljne i one bolesne. A ovo ti je neka koreo grupa sa sunčanih skala. Putovali vozom pa se pokočili. Sad to treba sve razgibati. Ajde radi. Na moju se odgovornost ođe. Nemoj da me brukaš. Dragutine, molim te, nemoj više da mi činiš. Osjećam se kao da mi kažnjavaš zato što mi činiš. Vojne! O, Milovine! Evo me, Vojne! E, ja mislim, moj Vojno, terapija, mislim ovo. Sve si Lena dok si mene. Milune, ne smiješ da budeš ođe. Ja sam već ođe, grevota, da se ne prismoči. Ne, Milune! Pa sam ja, Bogu, zgriješio da mi se Čađenovići u igulu sparuju. Napolje, obojica, svijesta! Dobre, pa proma je zalupila vrata. Pa dobro, kako upadaš ovo? Ne upadam, imam ključ. Došla da vam vratim ključ i da se pozdravimo i ispričamo i... E, vidi, Voj nije kod kuće, u stvari nema nikoga. Kako nema nikog, ti si tu? Pa dobro, ali Voj je na lečenju u igalu. Kako? Što me niste zvali, bre, na što? Ma nije, dobre. Nije ništa opasno, neki išijas, ništa više. E, a izvini, samo da se obučem. Nemoj! Mislim, nemoj zbog mene da ideš govorite. Pa mislim, zbog tebe ili zbog sebe sve jedno, nekako nisam navikla da šetam gola po kući.
Nisi gola. Imaš taj peškir viška. I pazi, ovde može da ti se otkači, onda bi bilo problema. A za koga bi bio problem? Za mene. Ja? Pa da ne bi bilo problema, idem ja da se obučem. Aj, sad čekaj 5 minuta, moj. E, ako ja budem čekao 5 minuta, to će još drugačije i to više neće biti to. A izvini, šta umišljaš ti? Ne, hoću samo ti kažem da je ovo lep prizor. Najlepši koji sam vidio. A izvini, gde ti je Nadica? Ostave da mi. Jel? Baš mi je žao. Meni nije. Dobro, to me već sad ne zanima. Potpisao sam ugovor, inostranstvo, Ukrajina. Jo, jako mi inostranstvo. Tako i ona reagovala, isto pobesnela. Očekivala je verovatno Francusku, Italiju, Španiju. Pa dobro, znaš što ja potpuno razumem. To je dvogodišnji ugovor. Posle toga... Gruzija, Čečenija... Šta ti, ne veruješ u mene, jel? Ma verujem, stvarno verujem, samo ne mislim da je to pravi put za mladog fudbalera. Ukrajina? Jaka liga, jak futbal. Okej, okej, ako ti tako kažeš. Ej, donosim vam poklon ovde. Mali znak zahvalnosti. A pa nisi trebao da se trošiš, ali hvala ti. Jak ugovor. I da. Za vojna ovo. Ej, slušaj, ko to lova ne dolazi u obzir. Ja i vojna imamo neke dogovore. Molim te, budi ljubazni, predaj mu ovo kad dođe. Idem, neću ga videti. Da, evo ostavit ću ovde. Da. E pa... Šta, mi bi sad trebali da se pozdravimo, jel da? Tako to ide. O, da. Čekaj. Ćao, Bobane Čančaru. Zdravo, lepa Jelena. Ovu sliku ću pamtiti do kraja života. Zašto? Jer je nedovršena. A kad se vratim... Šta će biti kad se vratiš? Ne bi bilo zanimljivo kad bi unapred znali. Ej, taj, Dragutin, što je toliko na kraj srce? Gdje bismo stigli da pamtimo sva dževeljanja od prije nekoliko decenija? A, nije časti mi, on ništa kriv. No, no ti, kokit. A, kakav sam bio? Orka kit ubica. One djevojke u bazenu se zamalo podaviše od straha, od panike, od talasa, bu. Znaš li ti da smo mi u Nikšiću imali vaterpolo klub na jezeru Krupac? Krupački kitovi. U Nikšiću? Krupački kitovi? Pa proti koga ste igrali? Pa jesu nam dali, jesu nas se svi bojali. Sve bi podavili ove primarce, ove Jadrane. Ma jes, nemojte ko čujem. Jadran, prvak države, vice šampion Evrope, što je normalno? Zato što se mi nijesmo zapatili, a da jesmo, vidjeli bi. Dobar dan. Za pomoćno osoblje vlade po air condition. Evo vam, može po jedan, sad poslije ovih ekstremnih fizičkih napora. Ja imam air condition u sobi, šta će mi ođe air condition? To je viski sa ledom, do vrha čaše. Ma ne, meni ne, ja nešto bez alkohola, možda kisjela voda. Nijesmo je kisjelili ove godine, ali neku mineralnu moglo bi. Za Mirka i Slavka po air condition. Kakvog Mirka i Slavka? Moji omiljeni kuriri iz stripova, kad sam bila mala. Pušti ti, Dragutina Štalaparda. Ja sam važna karika u funkcionisanju vlade, a kako se to zove, nije od presudnog uticaja. Mislite, ruže bi isto mirisala, ma kako ime je dali. A? Šeks. Još nijesam bio na ovakvom mjestu, gdje šankerice citiraju Šekspira. Daj nam ti to piće sa svim ružama i Šekspirom. A vidi, došao je oni čovjek. Koji čovjek? Ovi što diže ljude. E, Mirune, nemoj nešto da mi upropasti. Ma, slušaj, meni je već bolje. Ma, poslije njega će ti biti ko rukom odnešeno. Samo stroga diskrecija. Da platimo. Šta vam je danas? Tako mi došlo. Hvala, vladi Crne Gore. Hajde. Šta ste se vi zabili u sobu, pored sve ljepote, Vanka? Molim? Greota je da tu čamite, dok vam je muž na terapijama. Ma, nešto nisam danas u formi. Ima ođe i koje za takve stvari, za formu. Ma dobro, pustite me, u redu je. Ima dolje samo ljepote, nema što nema. Odete, puštite se njima, svi ima zinat. I kad se pogledate poslije tretmana, oko srca vam je ljepše.
Jel? A gde je to? Ne uspem ima da se zaletim preko ovih zidina i da šljusnem dole. Ma daj, pa čemu sad sve ovo? Pa pazi, u publici će biti jedno 2000 ljudi koji samo čekaju da ti šljusneš. Pa svako od njih ima svog favoriti. Ti si mlada, ti si nova, za tebe niko ne zna. Ako mene uvali u sve ovo, majko moja. Nego da mi stanemo dok je vreme. A, pa ne možemo sad da stanemo, tamo posla. Pa neću ja ovo moći, da se mi razilazimo. A ne, ne može. Ja ne odustajem nikada, ne dolazi u obzir. Razumeš? Nema nazad. Hoću da mi igraš pojedinačno za svakog od njih. Energično, jako, na publiku. Alek, pusti pesmu. Ja bih jednu laku preplanilost. Imam danas preko 30 hitnih intervencija. Ali kad me Milun sazva, odmah sam ja potrčao vam. Đorđe, mi ćemo to zna da cijenimo. Nije meni do cijene. No je meni do toga da pomognem čovječanstvu. Pa ne znam kako će čovječanstvo, ali mene ovo boli jako. Vidim. Osjećam. Evo, tačno, vidiš, ovdje, iznad stražnice, prekida se vitalni impuls. Evo, tačno ga ovdje ne osjećam. Daj mi tu tvoju šapu da osjetiš. Ma, pusti, da nešto ne zabrljamo. A sve je zabrljano što je moglo do sada se zabrlja. Čekaj, učini mi se da bi je bolje. A to je tvoj subjektivni osjećaj da ti bude bolje, ali nije tako. Evo. Aha, da. Cirkulum ti ima sporadična ambisa. Ajde, obrni se. Čekaj, polako, nemoj nešto zezer, Đorđe, molim te. Rosa pokupljena sa padina Orijana. I to tačno između momenta kad je sunce izašlo, a mjesec zašlo. Ajde. To su neke vražbine. A nisu, a i ne može bez ovoga. A mast od ispod testisa mlada vočića. Ko duša? Nećeš slučajno s tim da me mačkaš. Ne može na suvo. Au. Mora to koža da upije. Au. Ne, šta si ga zamastio? Ja sam mislio ti to malo dovatiš, korsneš te zglobove i gotovo. To rade ovi hoštal. Au. Šta je ovo ovdje? Ništa, evo se malo zemljački skupili. Đorđe, zovem policiju. Doktorka, ljudi me zvali, nisam mogao. To je kažnjivo, to su vrađbine i obmane, jel tako? Zovem policiju ovog momenta. Više sam ih ja ispravio, no zvanična medicina u cijelu Evropu. A više smo mi tvoji brljotine popravljali nego od saobraćajnih udesa odavde do Subotice, Bogeli. Ovdje je demokratija. Ima svak pravo na svoj metod. Pravo na obmane i vrađbine, ma nemoj.
Napolje smjesta, ja uopšte ne znam kako su te pustili ovam. Koleginice, smirite se. A šta koleginice, koja koleginica? Alo, alo, obezbiđenje. Ne treba, sam ću. Ovo stvarno nijeste smjeli uvoditi. Okle, smo znali da je ovdje tako strogo. Mi se svim silama borimo protiv atavizama i zaostalosti, a vi tako. Ja čim se vidim u maslu, Vlada Vočića znao sam da je nešto sumljivo. I što ga niste otjerali? Dobro, ali niste samo vi krije, to isto. Zvali ste. Dobro, sam li ja rekla da je Vojinča Đenović na posebnom tretmanu? Jeste, pa je li ima neka primjedba? Ima, moja. Sad je ovdje bio Đorđije, bogom dani vrači kod stolomac. Pa ja nisam znala da sam znala. To je da znaš u svakom momentu šta se ovdje dešava. Hoćeš i ti da izgubimo posao? Da se pročuje da u Banji Igalo vršljaju vračevi kostolomci. I da ovaj jadni čovjek završi na intenzivnoj. Što ja na intenzivnoj? Meni je sve bolje. Prvo, završili biste, ja nisam naišla. Imam sad još jedno pitanje. Šta ste vi to radili? Kakav ste cirkus vi to danas napravili na terapijskom bazenu? A, vidi ti, Dragutina Cinkaroša. Nije on ništa, nego su se djevojke sa terapije pobunile. Što, loše im bilo? Andreja, vi ste sestra zadužena za Čađenovića, a kod njega samo incident na incident. Ja vas sad molim da dođete u moju ordinaciju da porazgovaramo. Ajde, pini malo vode da se smiriš, ajde. To je rosa sakupljena sa orijena između mjeseca i sunca. A ima i mutna mas od Mlada Voče, od testi sa Mlada Voče. E, sad sam ga ja ugasio. Ajde, debili, bit će boliš da nisi kriva. Neki nesporazum, zabuna, šta? Samo nemajte vi da me branite, molim vas. A vi, gospodine Čađenoviće, morate da se odmorite. Bilo je više događaja danas za bolesnika. A vi, molim vas, izađite napolje. Ja sam u brat. Ja sam sve ovo organizovao. Preko mene je ovo sve... Molim vas, neću da se raspravljam. Idem sad da zovem Vladu. Amića, moj prijatelj, on je član upravnog odbora. Srce slabo, a ne leđa, tačno bi me okinulo. E, ođe u institutu i za srce ima lijeka. Imam ja neke veze ako treba. Ne treba, vala, otkud ti ođe? Imam jednu tetku ođe, pa eto, posjetim s vremena na vrijeme. Ej, pa ti je tetka rekla da sam ja ođe. A ne, djevojka što radi za Šankom i moja drugarica. I baš mi onako da nas priča što ima novoga, što se dešava, ko što leprda i onako uzgred po mene jednog zanimljivog i šarmantnog pacijenta iz Beograda, što ima brata iz Podgorice što radi u Vladi i ja to sve lijepo prespojim. Moj Vojin! Tvoj! Pa dobro, tako da rečemo. I rekao, neću se vala vraćati u kotor dok ne vidim kakva mi ga je to bolest skolila. Ma nije, ja već mi je bolje, no kažu moram još da ležim. Pa to. Ha, ako oni vele, onda mora. Evo malo sokića, novinice neke da nije dosadno, vitaminčića. Ma nije si trebala, pa ovo je hotel, nije bolnica. Pa neće se bačit. Nego, što još ima novoga? Gdje nam je gospođa Snježana? Pa ne znam, tu je neđe, po institutu ili po gradu. Pa neću ja dugo. Ma nema to, pa da li ti normal? Šta ti misliš? Ja, pa to nema veze, to je prošlo. Mislim, svaki ima pravo da posjeti svog prijatelja. Pa jes. A što ona čini, dosađuje li se ođe? Ne, mogu mi ni malo, no, juče je bio Rale, pa je šetala brodo malo tuda po zalivu. A je? Pa to je lijepo, mislim, baš lijepo od njega. Mada, to što se za njega priča, ja mislim da to nije istina. A šta nije istina? E pa to da su mile ženske i da je on mio ženama. Bože, to tako nekoga izviču. A poslije sa toga ne može otkačit dovijek. Ja mislim da on samo voli da se druži i da je vrlo često sam na tom njegovom brodu. Ne znam ja. Jel mi donije neku školjku tu? On? Ja, što je lijepa! Baš je lijepa! Ova je neđe iz južnih mora. Ovakvih nema kod nas. Ne.
Jesi li slušao kako šumi more u njoj? Ma daj, šta mislim, ja vjerujem u te priče. Ma ne. Šumi more kroz školjku. A evo probaj, ajde samo malo probaj. Stani, da ti namjestim te jastuke, čekaj. Op. Ovako. Ha? Slušaj. I riječi mogu da ostanu u školjci. Pa ih posle slušaš zajedno sa Tanas. Riječi ne čujem, a šumi. E pa reči tek dolaze, mnogo reči.